Priština sredinom decembra podnosi zahtev za status kandidata u EU. Savet EU i Evropski parlament će početi pregovore o ukidanju viza za građane Kosova i Metohije, odlučili su juče ambasadori zemalja članica. Amerika treba da vodi pregovore Beograda i Prištine, istakao Richard Grenell. Eksplozija u ambasadi Ukrajine u Madridu, mogući teroristički napadi i u Ankari. Dačić upozorio građane da narednih dana izbjegavaju odlazak u Tursku. Nove mere protiv nasilja u školama do 20. decembra. To je najavio ministar prosvete. Ove i ostale vesti iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe komentarišem sa profesorom doktorom Stankom Crnobrnjom, rediteljem i profesorom Fakulteta za medije i komunikacije i Milošem Garićem, glavnim urednikom portala Kosovo Online. Oni su moji gosti. Zdravo, drago. Moji gosti, dragi gosti, dobrodošli. Uvijek lepo da te vidimo. Hvala, profesore. Ja bi najradije počeo od utakmice, ali ne možemo. Ostavit ćemo to za kraj. Najavljena ova vizna liberalizacija i eto, to je izazvalo razne reakcije. Naravno da su prvi čestitali Nemci i pa nije baš da smo nešto novo ni saznali. To smo sve vreme negde i pričali i znali ko su evropski pokrovitelji planova Prištine. Tako da ništa nas nije iznenadilo. Ništa novo, nije nikakvo iznenađenje. I mislim, jeste u smislu da potpuno je onako jedan moment čudan u momentu kada oni viznu liberalizaciju još uvek ne odobravaju u Prištini, pričaju o toj prijavi za status kandidata istovremeno. Nekako Evropska unija očigledno ima ozbiljnih unutrašnjih tih svojih problema i nekih nesaglasnosti i to šalje čudne poruke ovamo nama na Balkanu. A Kosovo, Priština, Albanci, oni pokušavaju da se nekako uguraju i da iskoriste ove okolnosti koje misle da im idu na ruku, vezano sve to za Ukrajinu, pa je sada ta priča da će u decembru Bosna i Hercegovina da dobije taj status kandidata konačno. Znamo da su Ukrajina i Moldavija dobile na tom talasu tog ratnog stanja u Evropi, pa je ta politika evropska počela da se kreće u tom pravcu nekog novog širenja, razmišljanja o tome da je geopolitika Evropskoj uniji sada od velike važnosti i da je Balkan eto ponovo dobio na nekom svom većem značaju. I sad u tome svemu imamo situaciju koja je prilično onako čudna, da Kosovo, koje ni po jednom parametru ne može da bude ni na koji način u tom nekakvom mužem krugu bilo kakvih ni kandidata, niti da ne govorimo o nečemu što bi bilo članstvo bilo gde, je tu negde u priči. Njima je važno da se prijave, oni će da se prijave u decembru, to je juče ovaj Bislimi najavio, da će predati tu kandidaturu. Naravno da to i oni znaju, da nema ništa od toga u ovom trenutku. Pet država Evropske unije ne priznaje Kosovo. Po svim tim unutrašnjim mehanizmima u Evropskoj uniji koji su dosta spori, koji su složeni, taj proces će trajati sasvim sigurno dosta dugo. Nema tu nekih sad mogućnosti da se oko prištinske kandidature previše raspravlja, ali je to signal da je to Nemačka pre svega kao ona ključna država Evropske unije pokušava Kosovo da gura u te međunarodne organizacije. To je ono što je potpuno jasno i mi prema tome moramo tako i da se postavimo vrlo ozbiljno. Dobro, i mi se postavljamo poslednjih godina tako kako se postavljamo, ali sad imamo i ovu Grenelovu izjavu koji kaže, ajde parafrazirat ću, ništa Evropska unija nije uradila i ništa dok se mi ne uključimo. I šta nama sad to govori? Da li nam govori da je Evropska unija zaista izgubila kredibilitet ili ono što smo negde mogli i ranije čuti, Amerikanci hoće veću prisutnost ovde? Pa smo imali MSD Skobar, rekao pre nekih 10-15 dana, možda ste baš i vi bili ovde kad smo komentarisali, ne, mi smo partneri, mi zajedno rešavamo, ali evo sad vam izađe Grenell, doduše
slušao ni iz Trumpove administracije, ali kaže vam ono, otprilike negde što smo manje više i znali da su se jedini pomaci se dešavali kad su se Amerikanci uključivali. Pa, gledajte, to... Svašta sam rekao, sad izdvojite. Mi prisustvujemo u jednom šokantnom sukobu Evrope i Amerike. Pod jedan. Proističe da je ovo područje Balkana jedino moguće trenutno mesto, sem naravno ovoga složenosti oko Ukrajine ili složnosti, gde oni mogu da zauzmu neke zajedničke pozicije. Međutim, od početka je jasno da stvari Amerika vodi tu celu priču sa Kosovom i sa Albanijom. Ovo što rade Evropejci, oni to rade po zadatku. Oni rade i naravno po svom interesu. Ne zaboravimo i kontekst istorije u kome postoji ta priča o tendenciji Nemaca da siđu do Soluna, je li tako sad? Kojim će sredstvima i preko koga, ne mogu nas nikako da zaobiđu. U svakom slučaju, Amerika je glavni, ja sam to rekao kod vas ovde, glavni generator nestabilnosti na Kosovu, odnosno na Zapadnom Balkanu. Znači, ona generiše tu nestabilnost. Zašto? Zato, što sam također više puta rekao, zato što je Americi uvek potreban klip u točkovima Evrope, se Evropa previše dobro snašla u jednom trenutku u svojoj zajednici i to je zasmetalo... Ali zar je nisu dovoljno da stabilizovali u poslednjih 8-9 meseci sa svim ovim Ukrajinom? I da i ne. S tim što Evropa nije ni ona naivna. Znači, nemojmo da zaboravimo da je Evropa počela taj, da kažemo, trgovinski rat na polju IT-a pre 5, 6, 7, 8 godina, čak sa ovim strogim zakonima protiv ovih velikih tech kompanija, kako se to zove. To su drakonski zakon. Otimaju po milijarde dolara i Google-u, i Facebook-u, i vamo, i onamo, i tako dalje, i tako dalje. Znači, Evropa nije naivna. Vi se sjećate, spomenuli ste Trumpa, kad je došao Grenell kao ambasador u Nemačku, pre nego što je predao akreditive na konferenciji za štampu, ovako je rekao: gospodo Nemci, vi ako sutra ne uvedete Irancima sankcije, teško ćete se provesti. Znači, on je došao da Trumpovu politiku... Jedan nimalo diplomatski ton. Nimalo. Znači, ovo što se nama dešava, to je samo jedna kolateralna igra njihovog, u stvari, nekoga kadrila koju oni igraju. Jedno puste, pa drugo prihvate, pa jedno uhvate, pa drugo izbace i tako dalje. Interesantno je šta radi Britanija na Kosovu i zašto ona to radi, je li tako? Da. Naoružava Kosovo. Tako da je to jedan... A što sad, Britanci, ok, izašli su Brexitom iz Evropske unije, da li je na taj način njima bila pozicija na globalnom nivou negde malo poljuljana, skrajnuta, da kažem, pali su na listi top 5 uticajnih zemalja, pa se sad opet na neki način pokušavaju vratiti bar svojim uticajem na Evropu, ali znamo da je vrlo njihov veliki uticaj za sve ovo što se dešava i u Ukrajini. Oni su manje više najotvorenije u konfliktu sa Rusijom. Tako je. Vidite, to je u jednom trenutku bio razlog da se Evropa faktički takva kakva jeste kompaktna destabilizuje izlaženjem Britanije. I Britanija sada vodi jednu potpuno drugačiju politiku i u sukobu je faktički, opet ekonomskom, najviše sa Evropskom unijom. Tako da mi imamo u stvari sukobljene strane i tu smo, ponavljam, jedna mala kolateralna šteta. Nažalost, mi smo to zbog toga što smo izgubili taj konflikt sa NATO paktom, onda kad smo ga izgubili. I, nažalost, nismo uspeli da sačuvamo neke tekovine tog dogovora koji je tad, pregovora koji su tad napravljene. To je Kumanovski sporazum i rezolucija 1244. Od toga se otišlo u mnoge strane i tako da bi došlo do ovog papira nemačko-francusko koji je potpuno... Dobro, ali predsjednik se drži i dalje tog 1244. Da, jeste, zato što je on nametnut tako kakav jeste, ali mi treba da imamo samo jednu stvar na umu. Taj papir je kopija papira koji je bio predstavljen dvema Nemačkama pre nego što su bile u poziciji da se sjedine. I mi govorimo o jednom narodu, jednoj državi koji je mogao takav jedan
konstrukt da vidi kao rešenje za svoju sudbinu. To je potpuno druga priča, tako da možemo odmah u prvom koraku da vidimo da je to jedna, kako kažem, skalamerija od predloga koja takođe služi za to da se i dalje ovde taj konflikt neprestano zakuva, da se stalno tenzije dižu i da se stvari ne rešavaju. To je point. Da se prolongira ovo stanje kako jeste. Ali evo, ovo što profesor kaže, Amerikanci glavni generator nestabilnosti ovde i, ok, možemo da se složimo sa time. Ali s druge strane, sad imamo neku, ili je to bar za privid opšte javnosti, imamo Amerikance i evo sad Grenela koji kaže nije Kurti, kako je rekao, nije više pouzdan partner ili šta je već rekao. Nije koristan, a imate Nemce koji su u poslednje vreme bili vrlo prema Kurtiju... Za Nemce je koristan. Da, eto, koji misle da je koristan. Pa da, ja mislim da tu jeste ta razlika u pristupu američkom i nemačkom. Amerikanci kao onako pragmatični uvek ljudi i strana koja gleda da neki interes ostvari koji je realan i koji bi mogao da održi nekakvo stanje koje njima... A šta je, izvini Miloše, šta je uopšte ljudima na Kosovu i onima koji su u vlasti i onima koji su u opoziciji? Koja im je poruka sad bitnija? Ovo što Nemci čestitaju ili što Grenel kaže nije koristan? Do čega im je više stalo? Pa više oni slušaju šta govore Amerikanci. Mnogo su osjetljiviji na te poruke koje dolaze iz Vašingtona i tu se pre svega plaše da bi u nekakvom tom njihovom mračnom scenariju američka vojska i američko prisustvo na Kosovu moglo da prestane, da se Amerikanci sklone, da odu odande i oni znaju da od tog trenutka Kosovo kao taj projekat neke nezavisnosti i pokušaja državnosti propada i da tu nikakva Evropa više ne bi mogla, Bog zna šta, da uradi. I kada govorimo o tom uticaju, kako utica ima na naš prostor, a posebno na Kosovo, jer to je ono što nas najviše u ovom trenutku negde boli, različiti su definitivno pristupi Amerike i Evrope, Evropske unije. Kada govorimo o Evropi, Evropska unija, pa sad i to je negde onako širok pojam. Znamo da su tu ipak ključne države Nemačka, Francuska, Velika Britanija koja je izašla, ali koja je dalje prisutna. Znate kako, Evropska unija vam je nešto kao Hotel Kalifornija. Vi možete se odjaviti, ali ne možete da izađete. I to je negde otprilike to stanje koje mi vidimo u šta bi eventualno ušli ako jednog dana se desi slučaj da se tamo i učlanimo, mada kako sada stvari stoje, to je nekako ovako sve dalje i dalje. I možda je iz tog ugla gledano i dobro za Srbiju da je podalje od tog jednog čudnog mehanizma kakav je Evropska unija u ovom trenutku. Dakle, Evropska unija ima svoje neke interese, pre svega Nemačka na našem prostoru i taj interes Nemačke i prisustvo i uticaj ovde je star bar 150 godina. Američki je nešto manje. Američki je, da kažemo, od Prvog svetskog rata, pa onda od drugog, baš u jednom ozbiljnijem obliku, a od onih događaja 90. godina definitivno su Amerikanci glavni igrač na našem prostoru. Preuzeli su značajan deo tog zapadnog pristupa, zapravo evropskog nekadašnjeg uticaja koji su evropske zemlje na našem prostoru imale. Amerikanci su to malo prilagodili sebi, naravno, iskoristili šta je moglo i sada malo tu poziciju menjaju. Vidimo da njima više ne odgovara možda da se vezuju striktno za Prištinu, za Kosovo, za albansku stranu. To nije ni mudro na kraju krajeva. Amerikanci shvataju da je ovaj region ipak ovde prostor na kome Srbi kao narod... Je li vide Amerikanci Srbiju kao lidera u ovom kraju? Pa vide, očigledno da vide. Mi vidimo da signali postoje čak i od Bajdenove administracije, koja nije do sad uradila ništa toliko drastično loše prema Srbiji, iako smo mi očekivali da će tu biti mnogo, mnogo problema. I imamo mi, naravno, i tekako nesuglasica, ali vidimo i sve ovo što govori ambasador Hill i Gabriel Escobar i svi ljudi iz State Departmenta koji ovde dođu, vidimo sa njihove strane pokušaj da se ta neka kopča sa Beogradom napravi, da se Beograd ne gurne skroz
ka Rusiji i Kini, nego naprotiv da se napravi sa Srbijom neki aranžman koji bi Srbiju ipak ostavio u toj zoni zapadnog uticaja, tako je, američkog. A sa druge strane imamo nemački pristup koji je dosta sirov i koji Srbiju na neki način malo pa onako šamari i gurne. I gurne upravo od Evropske unije i pokaže kako oni nas vide i kako nas tretiraju i da nas zapravo ne žele kao ravnopravnu stranu. To kada čujemo šta izgovaraju pojedini nemački funkcioneri, a da ne govorimo o tom njihovom nevladinom sektoru, tim ljudima iz tog Berlinskog centra za demokratizaciju, Tobi Vogel, Bodo Weber, ovaj Mandl koji stalno u Evropskom parlamentu svaku priliku koristi da napadne Beograd i tako dalje. Mi onda vidimo jednu politiku Nemačke koja je ovde zlonamerna, tu nema nikakve dileme. I ako su kritike da Brisel za 10 godina nije uradio ništa, prvenstveno mislimo na zajednicu srpskih opština, nije omogućio da se ona formira i ova Grenelova izjava da kažu da je bilo mnogo priče, a malo akcije, čime, kojim postignućima može da se pohvali Vašingtonski sporazum? Pa, ne znam da li se preselila ambasada, nisam u toku. I on može da se pohvali time da je pokušao da u prvi plan stavi pitanje ekonomije, a u drugi plan pitanje politike koja je tako, kako jeste, zakomplikovana. I to je od tada prihvatila i Bajdenova administracija, da su ekonomski odnosi ti na kojima treba više sada raditi. Međutim, ponavljam, cela ta priča je u stvari jedna geopolitička strategija, tako da kažemo, koju vide Amerikanci, a to je da se Albanci ujedine u jednu državu. Vi imate autoput, najsavremeniji direktan Priština, Tirana, pre neki dan ste slušali izjave o došlo vreme da se ujedinimo i tako dalje i tako dalje. I da naprave tu, kažem, u srcu Evrope jednu novu državu koja će da suštinski svojim načinom percepcije sebe stalno destabilizuje. Jer mi imamo sad jedan čudan odnos. Mi imamo odnos u kome unazad, upravo tih 10 godina, albanska strana neprestano služi se nasiljem svake vrste da bi svoje političke ciljeve ostvarila. Mi to ne radimo, to je svima jasno. Znači, ne služimo se nasiljem. Međutim, to nasilje koje Albanci treniraju nad jednom nedužnom, da kažemo, grupom etničkom na svom tamo, tako reći, njihovom prostoru, to nasilje ne može biti samo od sebe podstaknuto. To stalno, znači, ono je inicirano, organizovano i zaštićeno. Zato što je to u stvari neka pesnica provokacije ove druge strane, druga strana smo mi. I u toj priči smo mi interesanti. Zašto 10, 20 pa i više godina ne umemo da nađemo odnose sa glavnim akterima? S jedne strane, Nemci su najveći investitori u Srbiji, naši najveći poslovni partneri, imaju najviše preduzeća ovde, oko 2000. Dobro, jasno. Znači, to je očigledan interes. Jasno. Sad, njihov taj interes se ne poklapa sa političkim delovanjem. Zašto je to tako? Da li mi pravimo neke analize i konkretne, dovodimo konkretnu vezu te tako suprotstavljene politike? Kad bi ih doveli u vezu, mi bi videli da Nemačka sama unutar sebe je izuzetno rascepljena, podeljena i potpuno jedna žrtva ove nove levičarske politike, vokovanja ovoga, da zeleni vode banku. Jeste. Jel' tako? Jeste. A da njima privreda zbog svega ovoga grca, ne znaju šta će, trpi, ulaze u najneverovatnije moguće situacije da bi se koliko toliko zaštitili od toga što ih sada udara, a zeleni sa tom svojom, mogu da kažem, u stvari pro-desničarskom, neofašističkom politikom, koja je izuzetno rasistička prema Srbima. I izuzetno rasistička politika. To nije sad više ono kao vi niste dobri, za kao vi niste demokratiju. To je rasizam.
pravi pravcat i koji ovi zeleni tamo rade na čelu sa njihovom ministarkom unutrašnjih poslova. Koja je čedo onoga Fišera koji nas je i bombardovao. Znači, ta zelena partija je zlo Evrope, faktički postalo. A krenulo je kao... To su svi pribojavali kad je Scholz formirao... Eto, vidite. Prema tome, znači, i oni sami među sobom će da dožive i te kako velike turbulencije i preraspodele i tako dalje i tako dalje. Sve to zajedno se u toj njihovoj, opet, unutrašnjoj političkoj turbulenciji na nas odražava tako što, prosto da kažem, da nas tretiraju kao nekog dežurnog krivca, klinca koje treba se udaraju čvrge, da bi se politički tu nešto dešavalo. Ovamo privreda ide, vozi se tu, idu milijarde čak evra u prometu i tako dalje i tako dalje i to raste stalno. Tako da i toga treba budemo svesni da su to te evropske političke igre koje Balkan od uvek, još od pre onih velikih carstava tretiraju upravo kao mesto gde se tu nešto šićari radi, pritiska i gde su Srbi idealni da budu krivci. Zašto? Zato što su izazvali dva rata po njima. Prvi svjetski, a drugi ovaj balkanski. A gajimo li mi onda uzaludan optimizam kad se nadamo da će ovde jednog dana u jednom trenutku malo stvari da se promene, ako ništa, bar da im više ne budemo u fokusu, ali izgleda da je to nemoguće. Pa izgleda da jeste. Mislim, mi smo stalno u nekim ciklusima. Bude mira neko kratko vreme, pa se opet stvari zakuvaju, zato što je ovaj prostor jednostavno takav. Mi ne možemo da pobegnemo od toga da je ovde zaista kod nas jedno nedefinisano stanje, mnogo dugo, možemo vekovima unazad da vidimo šta se tu sve dešava. I mi smo prostor na kome se te velike strane sukobljavaju i sudaraju upravo na ovom mestu. Nije čudno što je zapadno i istočno rimsko carstvo bilo podeljeno upravo na Drini. Znaš, taj limes. On je ostao do današnjih dana. Zašto su Srbi u ovoj poziciji ovako tragičnoj? Jer se nalazi i sa jedne i sa druge obale reke Drine i ne dozvoljava se srpskom narodu da napravi to svoje objedinjavanje. Jugoslavija je bila samo kratkotrajna epizoda koja je unapred bila osuđena na propast, jer se negde videlo i znalo, ko je znao malo bolje da čita događaje, da će vrlo brzo da usledi ponovo taj rascep tu po sredini Balkana, koji mi svakoga dana osjećamo i živimo. Iako smo ljudi koji su na neki način osuđeni, usmereni jedni na druge, i potpuno je nemoguće da vi ne živite na vrlo sličan način kao što živi čovjek u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj ili u Makedoniji. Mi smo zaista jedan isti prostor, ali smo civilizacijski podeljeni. To je zapadna civilizacija, ovo je istočna civilizacija, a po sredini se nalazi taj veliki rascep gde se sukobljavaju te dve strane. A šta nama pravi sad najveći problem? I to je suština svega ovoga. Ko to ne razume, on ne može da shvati sve ovo što se danas zbiva. Ali ima li suštine ovog problema i u nama? Evo i profesor je rekao, ili si ti rekao, ko je rekao, 150 godina su nemački interesi, malo manje. Ja to često pominjem zato što je to zaista od Berlinskog kongresa neka nit nemačke, austrijske, pre svega prvo politike Bečke, a onda je to Berlin bio, koja se ovde sprovodi na neki način. Oružjem je bilo uglavnom, a sada više nije oružje, nego je sada ova ekonomska moć koja preko novca, preko privrede pokušava da zavlada ovim našim prostorom i uspjeli su u velikoj meri. Ja sam siguran da sad ljudi koji nas gledaju ispitaju, pa čekaj bre, mi slovimo ili bar volimo tako da se predstavljamo kao, neću kažem ono, nebeski narod, ali inteligentan narod. A kako mi za sve to vreme nikako nešto pametnije da odigramo ili bar da uvidimo na koju tu stranu da se stavimo, kome malo više da težimo zarad svojih interesa? To je to pitanje od milion dolara. Mislim, toliki veliki pametni Srbi kroz istoriju, da uzmem samo posljednjih 100 godina, pa su imali različita mišljenja na tu temu. Jedni bi ti sad dali odgovor koji bi išao ovamo više ka toj zapadnoj strani i o tome da mi grešimo jer smo u nekom trenutku se suviše vezali za Rusiju. S druge strane, mogu bi i obrnuto da kažeš da smo grešili jer smo u određenim trenucima se okretali zapadu. Mislim, to je taj problem gde mi u principu smo se jako kratko ili skoro nikada okretali samima sebi. Mi smo mnogo radili na našim unutrašnjim podelama. Negovali smo ih, hranili smo ih, davali smo im toliko prostora da su se one toliko razmahnule, te podele, da mi sad više nemamo samo jednu ili drugu Srbiju. Nekad su bile dve Srbije, prva i druga. Mi sad imamo 3,
četiri, pet Srbija, mi više ne znamo koliko je Srbija. Po potrebi koliko nam treba. A samo ona Srbija neka normalna, ona Srbija koja brine o sebi, koja želi dobro sebi i narodu i građanima ove zemlje, ta nekako stalno stoji po strani i trpi udare sa svih strana od onih ekstremnih pozicija koje pre svega imaju neke druge interese u pitanju, neke tuđe interese i u tome je naš problem. Što mi sada pokušavamo, evo, i kada o svemu ovome govorimo, da se na neki način okrenemo sebi, znaš. Ali da bi se okrenuo sebi, ti moraš da imaš definiciju sobstvenu. Moraš da znaš na kom prostoru deluješ, šta je tvoj interes, da li mi možemo na jedan kvalitetan način da brinemo o svim tim našim ljudima u celom regionu ili moramo da se negde svedemo na jedan prostor na kome ćemo zaista moći da tu svoju snagu na jedan najbolji maksimalan način upotrebimo i iskoristimo. Dugo je Srbija imala tu politiku dijaspore gde smo sve razmišljali o tim našim Srbima od Milvokija do Tokija, kako je ono nekad bilo. Mi moramo da nađemo neki naš model po kome ćemo na najbolji način da funkcionišemo i da one snage koje možemo da proizvedemo, da ih upotrebimo na najbolji način, da se ne rasipamo, da te snage naše ne rasturamo na mnogo strana, da se baziramo na ono što je realno, što je tu nama negde pod rukom. Je li sad realnost da je sad trenutak da konačno nađemo tu stranu? Odavno je taj trenutak. A dobro, je li nam baš sad poslednji moment, kako mnogi tvrde, aman, više odlučite se? I jeste i nije, jer će toga biti, još to treba se spremiti i gledoci, mi svi sami tokom maltretiranja i neodlučnosti i konfuzije. Malo pre smo čuli, i to je istina, mi sami sebe prvo ne umemo dovedemo u jedan pravilan strateški pravac. To se stalno menja i tako dalje u posljednjih 20 godina, da sad to ne prepričavamo. Ali gledajte, na primjer, da li vi vidite kakvu ulogu, na primjer, igra Srpska pravoslavna crkva u celom problemu Kosova, koje je za pravoslavnu crkvu jedno od najvažnijih pitanja ikada? Šta radi pravoslavna crkva? Jel radi nešto? Ja bolje da ne govorim. A da mi znamo. Mislim, gledajte. Sada ovo pričamo, prosto da otvorimo neke mogućnosti, jel tako? Sad, tamo je došao novi kralj u Britaniju. On je istovremeno i šef njihove anglikanske crkve. Koji je donator Hilandara. I to veliki donator Hilandara. Znači, Srpska pravoslavna crkva treba da se jako aktivira na međunarodnom planu i da počne ozbiljno da radi na mestima gde ima uticaj. Da koliko toliko smanji te sulude pritiske na Srbiju koji nema nikakvu osnovu. Ima pritisaka koji su naravno ustanovljeni u nečemu, ali ima pritisaka koji su čista perverzija i čisti sadizam. I to treba lepo zasvući rukave gospoda iz crkve i da krenu po svetu i da se rast tamo gde treba. Imali su puno posla oko gay pride-a, nisu stigli. Ali te šta? I tu su mogli drugačije da se postave, mogli su da se i ovako postave prema tome. Vidite, vi ste se malo hladili na tu priču. Ja nisam vernik, na primjer, ali vidim ulogu crkve kroz vekove. I kad je bilo tesno, tad se spašavalo. Tako je. Sad, ako vi kažete da je tesno, tesno je. Gde su oni? Gde je Akademija nauka? Sa svojim međunarodnim kontaktima, koji se neguju takođe 100 godina, gde su biznismeni? Gde su biznismeni kojima je stalo da sutra ne počnu bombe ovde da padaju? Gde su oni u njihovim međunarodnim kontaktima sa uticajnim drugim biznisima, sa Svetskom bankom, sa gospodinom Švabom u Davosu i tako dalje? Gde su oni? I gde su njihove proklamacije o tome šta je stav Srbije i šta bi trebalo da budu prava? I sigurno je to da ovo ne može se reši ako ne dođe do neke nove ozbiljne konferencije međunarodne, u kome će da se raspodele na kraju ti interesi i zakucaju u stranu za jedno određeno vreme. Da se jasno podele te interesne zone. Gledajte, moj lični brat koji je naučnik, još 90. godina, u knjizi koju mi je objasnio raspad Jugoslavije, je dao jednu viziju, ne svoju, nego geostratešku, kako će stvari da idu. Tendencija je da se na Balkanu napravi velika Hrvatska, velika Albanija i velika Srbija.
ali to je mnogo mučan proces. Jer neće se u njega tako lako da uđu, ne da se u njemu nađu. Ali kad tome ide, sad se stvara Velika Albanija. Nije nemoguće se stvari Velika Srbija tako kako će da odgovara Velikoj Albaniji, isto tako Hrvatska. Da li će tada biti mir na Balkanu? Ni to nije sigurno. Ali vidite, ta međunarodna politika velikih sila i igranje i poigravanje sa malim narodima kao kolateralnom štetom i prosto pijunima koji se mešaju, pomeraju na tabli, ta igra je večita i samo je važno da mi razumemo igru i da imamo igrače koji tu igru umeju da igraju. I koji s vremena na vreme znaju pravi potez da naprave. Upravo to, i koji pravi potez znaju da naprave, a mi smo imali nekoliko ozbiljnih šansi za te prave poteze, nismo ih do kraja iskoristili i tako dalje, a ovo sa sada, sa ovom Kurti, pa ovo, pa ono, ja daju im vizne liberalizacije i tako dalje, to su dve stvari. Jedna stvar je, to je, znači, čvrga za naše neuvođenje sankcije ovamo, to je jasno. Jasno. I oni stvarno govore. A drugo, nije čvrga, nego gledajte sad, sad odjednom Albanci mogu bez vize da idu gde? U celu Evropu. To će biti opšta bežanija. Znači, vi ćete imati jednu depopulaciju Kosova i Albanije. Zašto je to tako? Aj sad neko ih stavi prst na glavu, pa nek razmišlja. Znači, nisu stvari uvek onako kako izgledaju. Znači, te analize je potrebno raditi. Mi nismo mnogo vični ozbiljnim analizama. Znate, prvo, znamo i to. Nemcima je neprestano potrebno 1,5 milijuna neke radne snage. Ali neprestano. Uvijek fali radne snage. Mi znamo, videli ste skandal s Albanijom i albanskom mafijom u Britaniji. Ste videli to pre nekoliko dana. Gde je morala cela britanska infrastruktura i nomenklatura da se digne i da kaže čekaj bre, i ovi, i tako dalje, i tako dalje. Znači, šta? Ajmo, povučemo jedan deo njih ovamo kod nas, tu ćemo da napravimo druge vrste dilova i tako dalje. Ovo će malo tu da oslabi. Neka idu Evropom, jel tako? Tako da tu imamo nekoliko različitih, to stalno ponavljam, politika koje se i u Evropi sukobljavaju jedno za drugom. Vi znate da Belgija nije godinu dana umela vladu da sastavi. Da. Belgija, pazite, ne možeš vladu sastaviti. Tako da je to jedan košmar suštinski u kome mi živimo. Bukvalno košmar. U kome su šta kosovski Albanci, šta miljenici tih velikih sila i njih stavljaju kao onu razredu, klinac, pazi, radi šta hoćeš, niko ti ništa ne sme. Niko ti ništa ne sme. Možda da li što hoćeš. I ovaj to radi što hoće. Bukvalno je tako. I, radi, i to je to. Ako mi tome ne uspemo da nađemo adekvatan odgovor u toj igri, mi ćemo još dugo da trpimo te neke nesuvislo tablice sad, pa carine sutra, pa ne pa damo ovo, nešto je tako dalje i tako dalje. Ali ponavljam, crkva nek se pokaže. Da, trenutak je. Ajmo kratko da prođemo ove, ili nam se čini da ih nije bilo, ili smo bili sve ovo vreme zaokupljeni dešavanjima u Ukrajini, ali opet nekako krenuo taj talas terorističkih napada. Evo i Dačić je juče rekao ne idite u Tursku, imamo saznanja da u Ankari, jeli, informacije da će biti terorističkih, mogući su teroristički napadi u Ankari. I šta se sad dešava? Ili je zaista bilo, ali nismo primećivali, ali nije bilo toliko od maltene pre korone? Pa nije, da, bilo je jedno zatišje onako prilično što se tiče te priče o terorizmu. Znamo da je početak ovog veka obeležila upravo ta neka novi vid svetskih sukoba zasnovanih na terorizmu i na terorističkim aktima. Amerika je intervenisala tamo po arapskom svetu, Irak, Afganistan, dole Libija, pa Sirija, upravo pravdajući te svoje poteze terorizmom koji je dolazio iz tih država. Tako je i to je napravilo jednu onako novu potpuno sliku stanja bezbednosti na čitavoj planeti, a i u Evropi, naravno, imali smo mnogo slučajeva. A što Turska? Sada Turska je država koja sama u sebi krije ogromne probleme, tamo živi značajan broj stanovništva koji je na neki način direktan protivnik zvanične Ankare Turske države. Znamo sa Kurdima kakvi su problemi. Jednostavno, Turska kao država koja je u nekoj novoj svojoj ekspanziji
ima sada uticaj na države oko sebe, a unutar same Turske imamo ogromnih tih problema. Erdogan kao vladar koji sada već dugo stoji na čelu te države pokušava da se održi, njima tamo slede izbori. Znamo da je Erdogan i tekako u političkom smislu poljuljan, da je on izgubio i vlast u najvećim gradovima u Turskoj, da sada slede ti odlučujući izbori. I ovo je sve negde možda uvod u te izbore. Ta politička klima u Turskoj je sada izuzetno vrela. Erdoganu ovakvi događaji sigurno ne idu u prilog. Onaj koji želi Erdogana da sruši, a znamo ko su u ovom trenutku Erdoganovi neprijatelji, znamo da je on otvorio ozbiljan front prema Sjedinjenim Američkim Državama iz raznih razloga u prethodnih nekoliko godina. On negde potpuno jasno zna odakle njemu preti opasnost i ko podgreva tu vatru u samoj Turskoj želeći njega da ukloni sa vlasti. Sve su to razlozi zbog kojih mi sad možemo da govorimo zašto se ovo sada zbiva u Turskoj i bit će u Turskoj itekako velikih, ovako da kažemo, uzbuđenja u sljedećem periodu do tih izbora. Mi vidimo da Erdogan s druge strane u nameri da svoju vlast učvrsti otvara i tu vrstu nekakvog novog neprijateljstva sa Grčkom oko tih interesa u Sredozemnom moru i svega onoga što su već neka neprijateljstva Grčke i Turske u periodu iza nas dužem. To je neki njegov način da on svoju poziciju unutar Turske očuva i naravno ta prisutnost Turske na našim prostorima je i tekako negde jasna i ima izuzetan uticaj. Mi smo sada došli u priliku da ponovo pričamo o terorizmu, iako se nalazimo u trenutku kada imamo rat u sred Evrope, koji je iz potpuno drugih nekih povoda se dogodio. Ne znam da li je sada realno da na zapadu Evrope možemo da očekujemo tu vrstu terorističkih akata, nadamo se da neće, ali vidimo da se stvarno stvari dešavaju prilično neočekivano i da na to ne znamo na koji način uopšte mogu države same i vlade država da utiču. Kada govorimo o čitavom ovom stanju, evo sada i malo pre kada smo govorili o tom stanju Evropske unije, ko ima ovde kakve interese, ne treba da prenebregnemo jednu činjenicu da u ovom trenutku ni te najveće zemlje, najveće države i vlade tih država Zapada nisu u poziciji da same baš odlučuju o svemu unutar svojih granica, jer u ovom trenutku imate situaciju da nekoliko najvećih multinacionalnih kompanija ima u ukupnom zbiru mnogo više para sa kojima raspolaže nego što su bruto društveni proizvodi Nemačke, Francuske, Italije, Velike Britanije zajedno. Vi kada saberete na jednom mestu taj Apple, taj Microsoft, jasne, Amazon, ne znam, Google, Twitter, to su tolike pare, a da ne pričamo o ovim krovnim velikim kompanijama koje se bave zapravo na tom globalnom nivou tim novčanim transakcijama koje zapravo drže pod sobom, kao što je taj BlackRock američki koji ne znamo kolike hiljade milijardi ima u svom vlasništvu. Seže. Dakle, onda mi možemo da samo onda dalje razmišljamo na koji način je taj novac u stanju da utiče na događaje na planeti, da utiče na države, da utiče na razvoj događaja, na sukobe, na ratove, na sve ostalo i da onda u svemu tome vidimo zapravo koliko je naša uloga u tome svemu izuzetno onako osjetljiva, krhka i koliko mi moramo da tražimo minimalne one puteve da se iz toga svega izlačimo i da tražimo taj neki naš način, naš interes da ga spašavamo kako možemo u svim ovim okolnostima, a opet potpuno je jasno da bi bilo kakvo svrstavanje Srbije, guranje u bilo koji tabor za nas bilo potpuno pogubno. I to je ono o čemu treba govoriti da bi ljudi razumeli zašto se Srbija na ovaj način drži. Pa da, pokušati ovakvu poziciju držati što je duže moguće. Da, zato što ne treba da učestvujete u tome u čemu ne treba da učestvujete, jer to nije vaš rat, to nisu naši sukobi. Mi treba budemo izvan toga i da samo da gledamo kako da izbjegnemo eventualno nevolje koje nam prete, a prete nam nevolje. Pazite, mislim, mi na Kosovu imamo prisutnost tog islamskog ekstremizma i tekako u Bosni i Hercegovini. Okruženje je izuzetno opasno, bezbednostnih rizika mnogo i u svemu tome je budnost jedna neophodna. E, dobro, možemo. Jeste imali na ovo nešto? Samo da kažemo to da je pre neki dan gospodin Erdogan odlučio da maršira kroz Siriju, vojskom, po zemlji. Znači, ne jedan ova, i ušao u Siriju i krenuo da sad tuče Kurde odatle. I to je reakcija.
to je ono, pritisak. Tako da, i naravno su onda ovo iskočili svi i rekli, ej, čekaj, stani, da si krenuo, i Amerikanci, i Rusi, i svi, nismo se tako dogovorili. A malo pucaju bombe u Španiji, ali tako je, jer se tamo sad opet, Španija pritiska da prizna Kosovo iz ovog nekoga Macronova, Scholz razloga, njihova, moram da kažem, nebulozne politike, i sad tamo odjednom i kažu, čekaj, je li tako? Pa sad ćete vidjeti ponovo Baski, pa ponovo ovi, pa ponovo ovi. Tako da jednom kad se odvorila ta Pandorina kutija, što je sad šablon, ali je tako, Kosova, onda ona će se vrlo teško zatvoriti, sve preko Ukrajine, čak kad krene ono daleki istok, pa tamo razne te secesionističke ideje i tako dalje, i same Sjedinjene Američke Države, koje takođe imaju u jako mnogo pritisaka unutar sebe ka jednom rasturanju država onako kako su sad ustrojene. I jednoj prekonfiguraciji te velike države kontinenta. Tako da mi imamo svuda, vidimo procese tog uznemiravajućeg kako kažem, uznemiravajućeg odluka da se ide u teror, da bi se kroz teror nešto rešavalo, jer drugim sredstvima nema diplomatije, nema dogovora, ajmo onda malo sa terora da dođe na dnevni red. A prošli smo kroz to, mi koji smo malo stariji, to su bile 70. godine u Italiji, sećate se, pa crvene brigade u Nemačkoj, pa u Španiji, pa ovamo, pa onamo, toga je bilo koliko god hoćete. Uključiti će Albance na Kosovu, uključujući i Kurde tamo, i tako dalje, i tako dalje. Tako da se ti ciklusi u stvari ponavljaju i samo se druge garniture u stvari tu nalaze. Nažalost, sad je najslabija, po meni, garnitura ikada u najkomplikovanijoj situaciji. Pa je li to da nas hrabri ili plaši? To ne treba da nas plaši ni da nas hrabri, mi samo treba realno da znamo da ti ljudi koji sada donose odluke, pogotovo na evropskom nivou, su izuzetno slabi ljudi. Nema liderstva, nema. Slabi ljudi koji u suštini ne mogu da iznesu ove stvari do kraja. Ne mogu da se nose s ovim, što ovo vreme nosi. Tako je, što ovo vreme nosi. To će u suštini da dovede do jedne stagnacije kontinenta, nažalost, pa i šire, dok se to sve ne oporavi i ne krenu nešto novo. E, ne možemo da preskočimo, ali hoću samo kratko da se osvrnemo na ovu temu. Sad kada pričamo o svemu tome, pričali smo o terorizmu i s njim je povezan i kriminal i sve to. Luka Bojović-Sinović došao u Srbiju. Šta sad možemo da očekujemo na našim ulicama da će se dešavati? Pa verujem da nešto nisam neki stručnjak preteran za tu vrstu privrednih aktivnosti, da to tako nazovem, kao što je kriminal te vrste i događaje po tom pitanju. Ja sad ne znam, čitam da je Luka ovde slobodan čovek i da nema nikakvih ovde problema sa zakonom. Dakle, iz tog ugla gledano... Hoće li on hteti da bude ovde slobodan čovek, i čak i ako hoće, hoće li mu dozvoliti... Znamo oko čega se ovde sukobio, Škaljarski, Kavački, kako ide, znamo komu je šta uradio, sa koje strane, i sad sve i da kažemo, vratio se slobodan čovek ovde, hoće da mirnim životom živi, hoće li moći da živi? Pa teško se iz tog sveta izlazi, mislim, to je potpuno jasno. Treba tu sad naravno očekivati neke nove stvari kada se pojavi neko tako veliko ime u tom svetu o kome govorimo. Sigurno dolazi do nekih unutrašnjih lomova promena. Umeđu vremenu su se pojavili neki novi ljudi koji su zauzeli neke pozicije, koji sigurno neće hteti te svoje pozicije da prepuste drugome. S druge strane, postoji sigurno neka moć koja je i dalje prisutna ovih nekadašnjih ljudi koji su imali te svoje uticaje i značaje u tom svetu podzemlja i ostalog. Tako da biće obračuna sigurno, biće nekih dešavanja. Ono što je za običnog čovjeka bitno, bitno je da se to ne vidi, da se to ne vidi na ulicama, da se to ne događa tako što će da ugrozi bilo koga od običnih ljudi, građana. Nek ti ljudi koji se bave tim svojim poslovima obračunavaju svoje račune i rešavaju to međusobno na ovaj ili onaj način. Naravno da bi trebalo da se to sve desi ipak pod nekakvom ozbiljnom kontrolom i nadzorom države i državnih organa koji treba da sprečavaju
da se te stvari razmaknu i da dovedu do bilo kakvog ugrožavanja običnog i svakodnevnog života ljudi ovde, a kažem, neće se sigurno izbeći neki deo te priče, bit će tu sigurno dešavanja koje ćemo čitati u novinama, nažalost, pune su novine i na svoje strane toga svega, to je tiražno, to se čita, to je zanimljivije i od Kosova i od Evropske unije i od svega i kolege će to da koriste da raspaljuju te naslove, mislim, šta da radimo, takva je to stvar, to je nešto što ljude privlači od pamtivek. Oružje, pucanje, kriminal, droga. Mnogo su velike pare u pitanju i opet, isti ti Nemci u sljedeće godine legalizuju u potpunosti marihuanu. Zašto oni to rade? Da bi izbjegli sivu zonu. Znači, mi također ponovo treba da se malo udarimo u glavu. Shvatili su Nemci koja je lova tu u pitanju. Da, i gde je siva zona i gde ide ta lova. Mi ako imamo snage da sami pogledamo tu celu priču o parama, gde one kako idu i šta, ko to sve distribuira, i nađemo snage u sebi da to jedan deo legalizujemo, da ima državni monopol, a drugi deo da se uništava nemilosrdno zato što je pošast. Ali ne, mi ne umemo da razlikujemo pojave, nego ih sve trpamo u jedan koš i onda hoćemo da ih etiketiramo. A najčešće etiketa svi su protiv nas. A gledajte, kriminalci su uvek, prvo, međunarodno najbolje povezani i drugo, uvek dva koraka ispred policije. I treće, nemaju ni trunke samilosti prema onome što inače u društvu vlada kao etička norma. Prema tome, mi ako ne uspemo da sebe odredimo prema tome svemu kao država, kao moral, kao etika, kao društveni kontekst, a ne određujemo se, nego smo čvrsto na dogmi koja je ista bila u socijalizmu. Svi koji puše gras, odmah u zatvor ili ludnicu. Nema treće, je li tako? A ovo se valja kao biznis u milijardama. Prema tome, grešimo. I ne vidimo da grešimo. I stalno nam se vraćaju ti neki kao tipovi sad oslobođeni, sad oslobodan. Šta? On će sedi iz krštenih ruku da igra šah možda. Možda će malo sedeti dok odgleda fudbal i ovo da se ne smiri. Mislim, čovjek će da pokrene ponovo organizaciju i gotovo. Sad, ovo što si rekao, kriminal, to je uvek zanimljivo, to prodaje novine, to je važno. Uvestemo, pored kriminala, ono što prodaje novine jeste sport, u ovom slučaju fudbal, i ono što prodaje jeste seks. I sad smo imali oboje u paketu, ili bar se pričalo da imamo i seks i fudbal, i je li uzdrmalo to reprezentaciju ili da više verujemo Vlahoviću što kaže da tu nema ničega, da su orlovi spremni i da ćemo to vidjeti u petak? Ja ne pratim toliko detaljno dešavanja. Ja pratim i volim, ali se ne razumem. Ja samo moram da kažem da do izvesne mere i sad imam neku empatiju prema ljudima koji se toliko ozbiljno bave takvim problemima. To je strašno ozbiljna stvar. Suštinski u svem ovom, to jeste neka razbibriga i tako dalje. Ali profesionalni fudbal kao takav, za mene, pre 20-25 godina je prosto umro kao interesantno. A vidite, sad je osvežen drugim stvarima, ima tu malo ovoga. Pa, zato kažem, mora se osvežen novi stari ver. Ono je sve bilo poznato, jer tako, sve su to popadale one cijele garniture, popadale ove garniture, ogromne pare se tu omuvaju i tako da. I to je jedan međunarodni... Ja sam mislio što reći, imate empatiju prema ovim aferama koje se... Ne, nego empatiju prema ljudima koji to ozbiljno shvataju. I akterima afe. I ovo kao, što je, to je baš teška stvar. Uš, kako li Piksi spavam, majku, ne znam, kako će to se probuditi. A kako li Vlahović? I s kim? To može se reći sve. Šalim se. Reći mi loše. Pa ne, sam sam hteo da kažem da je negde to sada u šta se pretvorila priča o našoj reprezentaciji, posledica ipak onako dosta loših igara nego što smo očekivali, dosta loših nastupa njihovih tamo u Kataru, jer da se napravio bolji rezultat s Brazilom, da se pobedila ova... Ali čekaj, to sad kad si rekao, je li veruješ da je to posledica loših igara ili su i loše igre posledica ovoga čemu se priča? Pa očigledno je to negde direktno povezano jedno s drugim, spojeni sudovi, i onda kada imate...
loš rezultat kada se na terenu nije desilo ono što je cela nacija, kako to sad idu ove reklame, ove, vidim da su ove sportske kladionice toliko podigle dževu s ovim reklamama, da mi se čini da i tu postoji dosta lošeg uticaja kad se takva euforija pravi i kad je opet velika lova u igri, kada vi vidite da se nešto što je sport, što je ipak neko takmičenje, nadmetanje koje bi trebalo da bude zdravo, koje bi trebalo da bude u ulozi nečega što su neke lepe vrednosti, prave vrednosti nekakvog zdravog takmičenja, pretvori u nešto što je potpuno sa suprotne strane i pretvori u nešto što je sada vašarište, totalno, gde mi sada govorimo o nekakvim aferama, seksi aferama, o tome šta se zbiva u taboru njihovom, vamo, namo, i onda imamo s druge strane sada i neke stvari koje su potpuno normalne, zdrava kritika koja je dobronamerna, mora da bude uvažena, ne treba da bude shvaćena kao bilo kakav problem. Mi imamo situaciju gde se sada stvara neki ambijent u kome je sada štetno i opasno kritikovati reprezentaciju. Pa znamo svi mi da smo na neki način svi mi selektori, jel tako? Normalna je kritika, ali dobronamerna kritika i na neki način kritika koja je zaista ona sa idejom da se tim ljudima pomogne, da se tim momcima... Ma volimo mi da pričamo i da kritikujemo, ali na kraju svi navijamo i to je najvažnije. Pa je, da, ali vidim da tu sada postoji ozbiljna podela i to sve utiče na njih, ko tu Pixija na neki način sada podržava, koga ne podržava, ne, pa mi svi treba na neki način da budemo iza njih, da ih podržimo maksimalno, pobedili, izgubili, šta god da bude, nek se oni potrude da samo naprave što bolji rezultat. Oni su već napravili ogroman rezultat i odlazak na svetsko prvenstvo, mi to zaboravljamo, mi smo sebe, a tu je zaista malo kriv možda i selektor Stojković, koji je podgrejao tu jednu onako atmosferu ogromnog optimizma, gde se cela država podigla na noge da mi idemo u finale, na mundijalu. A opet kada pogledamo realnost i kada vidimo one aždaje tamo sa drugih strana kakve reprezentacije postoje, vidimo da je nama ipak mesto, možda eto to smina ta finala, da se dokopamo, da te Švajcarce dobijemo u petak i da se radujemo. I to je sasvim super. Ja zbog ovih stvari upravo sam digao ruke od ozbiljnog praćenja futbala pre 20 godina. Ali pošto su nam Nemci light motiv ove naše današnje priče, bar meni. Nemačka kao kultura ili kao politika i civilizacija, oni Srbe tretiraju kao detinjast narod. Od uvek, to ne zna se mnogo. Oni su nas svrstali među detinjaste narode. I tako se odnosimo. A ovo što se tu dešava, recimo, na ovom terenu, to njima samo to potvrđuje. Jer gledajte, vi se nećete, bili ste mladi. Recimo, ovakve situacije, igra reprezentacije Jugoslavije protiv reprezentacije Nemačke. U prvom poluvremenu, mi vodimo 2-0. I to je ludilo. Mislim, mi smo u oblicima. Kakav je bio kraj utakmice? Šta je bilo? 3-2 za Nemce. 3-2 za Nemce. Jer it's ain't over till it's over. Nema kraj dok nije kraj. Mi smo kraj napravili pre početka. A to nam i kamerom pokazao. Pa i to mislim, to što nam kaže kad možda to je kamerom pokazao. To je to. Jedna pobjeda može da izliči sve. Ako pobedimo Švajcarce, mi ćemo opet da budemo na krovu sveta. Mislim, to je poznata stvar. I sve će da se zaboravi. Sve će da se zaboravi. Ma i da zaboravi. Ajde, pobedimo pa da zaboravi. Ta jedna pobjeda će sve da reši. Kao što bi eventualni loš rezultat doveo do potpunog raspada. Lako ćemo zaboraviti i iz priče o fudbalu i Katara, sad idemo u Novi Pazar. Hvala vam. Hvala za gostovanje.